Dobar dan i dobrodošli u novi video. U današnjem videu vam pričam malo o Kanadi. Mislila sam da vam spomenem 10 nekih stvari po kojima je Kanada poznata. Za neke ste možda čuli, za neke niste, neko od vas zna, neko ne. Pa ja rekao, ajde zašto da ne, stalno me na live-ovima pitate te neke stvari o Kanadi, šta je specifično, šta je baš autentično za Kanadu, po čemu je poznata. Pa sam se ja malo prisjetila svog testa za državljanstvo koje smo polagali i malo još izgooglala neke stvari. Prisjetila se, mada moja deca sve to već znaju. Verovali ili ne, ja sam bila iznenađena. I rekao, ajde i vama onda onako brzinski, eto čisto nekih 10 možda stvari po kojima je Kanada poznata, kako je nastala. Nije dosadan istorijski čas i mislim da će vam biti zabava. A vas bih zamolila, eto, koji gledate iz Kanade, da li sam otkrila nešto što možda niste znali, a i vas ostale koje zanima Kanada ili znate dosta o geografiji i uopšte o državama sveta, da li sam nešto novo otkrila ili ste sve ovo znali. Bežite se, krećemo. Na 10. mestu je u stvari samo ime Kanade. To verovatno većina i zna. U stvari je kada je istraživač Jacques Cartier došao na tlo Kanade, onda je sreo dva aboriđina ili ti indigenous ili kako god da ih zovu starosedejace, domorodce, kako god hoćete. Kada ih je sreo, oni su njemu vikali Kanata, Kanata. Inače, Kanata u prevodu znači selo ili naselje i onda su oni njemu pokazali put za to selo ili ti Kanatu, koji u stvari tadašnje bio Quebec City. Tako da eto, od tih aboriđina oni su od Kanata uzeli i tako je Kanada dobila ime. Na 9. mestu je životinja koja je zaštitni znak Kanade, a u pitanju je dabar. Zašto? Zato što su se temelji njihove industrije i zarade temeljili, da tako kažem, na dabru, jer su ih dosta ubijali i tada je u Evropi u modi ili su tada nosili i volili da nosite kao filcane šešire vodootporne, a u stvari od dabrovog krzna. I ubijali su ih, boga mi, do te mere da je došlo do ugrožene vrste, maltene. Ali im je jako pomoglo u građenju njihove industrije. To je znači bilo od 17. do 19. veka. 1975. su ga i proglasili kao zaštitni znak Kanade i tada je počeo čak da se pojavljuje na kovanicama od 5 centi, je dabar u Kanadi. A čak i pre te 1975. godine je se davar pojavljivao i na prvim poštanskim markama. Ja mislim da je to čak bila 1851. druga, nisam sigurna. Ali eto, tako da je dabar zaštitni znak Kanade, što se tiče životinja. Na 8. mestu su vremenske zone u Kanadi. Znamo da je Kanada druga po veličini najveća zemlja na svetu, odmah ih iza Rusije. Rusija ima 9 vremenskih zona, a Kanada ima 6. Što znači da na zapadu vreme kasni skoro 6 sati, znači u zapadnim zemljama u odnosu na one istočne u Kanadi. I imaju izuzetak, provincija Saskatchewan uopšte ne manja vreme u proleće i u jesen. Neki delovi British Kolumbije i ja mislim Quebec da uopšte znači ne menjaju vreme kad se menja sat. Tako da im uvek ostaje isto vreme, nemaju vremensku zonu, uvek im ostaje isto. Eto, to je zanimljivo i ni ja nisam znala, čak znala sam da ima 6 vremenskih zona, ali nisam znala da Saskatchewan, neki delovi British Kolumbije i Quebec uopšte ne menjaju vreme. Znači, cele godine isto, nema one muke, sad spavam duže sat vremena, a onaj drugi put ustajem ranije sat vremena za posao. Tako da, eto, jedna zanimljivost. Na mestu broj 7 je to da je Kanada dvojezična zemlja. Znači, engleski i francuski. Oko 18% cele Kanade govori oba jezika. Što se tiče Quebeca i New Brunswicka, tu je 50%. Quebec je primarno se govori francuski, znači uglavnom se govori francuski u Quebecu, ima i onih delova, naravno. Pričaju oni engleski, nemate problem kad odete. Bile su priče da se ima problem, ja kada sam išla u Montreal, to jest u Quebec provinciju, nisam imala stvarno problema da pričam na engleskom i da me razumeju i da hoće da komuniciraju sa mnom. Ali kad idete ulicom, to je samo, znači, francuski se čuje i ja kažem, ja bi mogla da budem među ovim ljudima ceo dan samo da ih slušam. Zanimljiva stvar je, kažu da se dešava Francuzi koji dođu u Quebec
provinciju i tamo gde je primarni francuski jezik, da pola ne razumeju, da se totalno, to je neki kvebekanski francuski stil govora, da tako kažem, ne stil, nego ima razlike i ne da se ne razumeju, ali da se baš razlikuju kao francuski iz Francuske i francuski iz provincije Quebec. Tako da je Quebec uglavnom francuski se priča, a New Brunswick je oficijalno dvojezična provincija. Što se tiče engleskog i francuskog jezika, na sudu se govori, na federalnom sudu, u parlamentu se isto govori francuski i engleski, nebitno je francuski ili engleski ili na oba pričaju. I u koju god državnu ustanovu da uđete ovde, da li da produžite zdravstvenu knjižicu, da izvadite nebitno vozačku dozvolu, da se prijavljujete za one SIN brojeve, gde god da uđete u takvu državnu ustanovu će vam reći bonjour i good afternoon ili hello ili tako nešto. Uvek će vam se obratiti na oba jezika i onda vi odgovorite na jeziku na kome želite da pričate. Još jedna zanimljiva statistika, da tako kažem, mada ja mislim da nije tačna u ovom momentu, je da je više od 21% ljudi u Kanadi u kućama govori više od jednog jezika, znači više od engleskog, kao što mi govorimo srpski i engleski, u stvari srpski u kući pored engleskog. Ja mislim da je taj procenat mnogo, mnogo veći, da li nisu i mačeći, naravno, jezik mi govorimo onda 3. Tako da mislim da nisu updateovali taj procent, ali mislim s obzirom sa brojem imigranata da je mnogo, mnogo veći od toga. Na mestu broj 6 je kanadski novac. Zanimljiva informacija ako neko nije znao da je kanadski novac nije papirni, nego je plastični. Plastificiran. Nije ni plastificiran, nego onako meka plastika. Tako da možete da ga perete, sušite, da radite sa njim šta god hoćete, ništa mu se neće desiti. I Kanada je jedina zemlja koja na papirnim novčanicama ima Brajevo pismo ili ti Brajevu azbuku. Znači u ćošku možete da pipnete i da oni ljudi koji su slepi ili slabovidi da znaju o kojoj vrednosti novčanice je reč. Znam, sad će mnogi reći imaju kao i evri, imaju to. Znači, Kanada je jedna zemlja koja ima Brajevo pismo i mislim da ima još 20 zemalja, među njima su znači evri, Evropska unija, Engleska, oni isto imaju oznake, ali to nije Brajevo pismo, to se zove taktilni simbol. Nije Brajevo pismo, nego su taktilni simboli. Tako da, eto, još jedna zanimljivost, pored toga što je novac u Kanadi plastičan, ima i Brajevo pismo koje omogućava lakše snalaženje, pomaže ljudima koji su sa oštećenim čulom vida ili skroz ne vide. Na mestu broj 5 je kanadsko jelo. Uvek me pitate, svaki live koji imam ili kad imam komunikaciju sa vama kao mojim pratiocima, uvek me pitate šta je kanadska kuhinja. Kanađani nemaju svoju kuhinju da kažemo da imaju nešto da je specifično njima, ali ono što jeste njihovo je poutine, ili ti oni kažu poutine ovde. O čemu se radi? To je u stvari prženi pomfrit na koji stavite komade sira, onako otkinete. Obično to ide mozzarella ili tako neki sir koji je mekši i odozgo se stavlja gravy. Ako neko ne zna šta je gravy, to možete da napravite kad pečete meso, pržite meso, pa vam ostanu oni ostaci, ulje i sve to procedite, zapržite sa brašnom i to je u stvari taj neki kao sos gravy, to preliju odozgo i to je znači baš kanadsko jelo, ono osnovno za poutine. Poutine možete naći znači od restorana, koji su ekskluzivni restorani, možete na meniju naći poutine do onih fast foodova. Znači na svakom koraku svaki restoran uglavnom nudi poutine da se jede i čak imaju, ja sam recimo kad smo bili u Montrealu, imaju i bila sam, znači ja i viđem da ih ima svuda, znači samo restorani koji prodaju poutine i onda su to razne varijacije. Da li stavljaju mladi luk ili zavisi, znači baš onako se onda na tom osnovu onda grade već i neke druge ukuse i kombinacije. I poutine je pronađen, mislim, kažu pronađen, da su ga otkrili 1950 godine u Quebec City-u. Sve se nešto dešava u tom Quebec City-u. Tako da, eto, to je još jedna zanimljivost. Na 4. mestu. Ovo je diskutabilno i dalje se ne zna jeste ili nije. Pisat ćete mi vi u komentarima koji znate.
Najduža ulica na svetu kažu da je u Kanadi. To je Yonge ili Young Street. Ja znam je li je u Torontu prolazi ta ulica. Ona je dugačka 1896 km. Kažu da ide od jezera Ontario pa kroz celu provinciju Ontario tamo do Amerike, do granice sa Minnesotom. Ona je bila u Guinnessovoj knjizi rekorda do 1999. godine, ja mislim, ali su je jako često brkali ili se ona negde spajala ovde sa highwayom ili ti, kako oni to kažu, autoput broj 11. I ja mislim da je izbačena iz Guinnessove knjige rekorda, da nije više najduža, ali kada ukucate na Google najduža ulica na svetu, izađe vam Kanada i Yonge ulica. I onda kako idete dalje istražujete uopšte o toj ulici, onda vidite da su mišljenja podeljena, da li jeste ili nije, da li se spaja ili ne spaja, ali eto, bila je u Guinnessovoj knjizi rekorda do 1999. godine kao najduža ulica, 1896 km. Na mestu broj 3 je ta činjenica da je Kanada treća zemlja na svetu koja ima po površini šuma. 40% Kanade cele je pod šumom, pod drvećem. To je 3,69 miliona kvadratnih kilometara šume. To je u stvari 9% od svetskih šuma se nalazi u Kanadi. I od tih 40% šuma koje zauzimaju kanadsko tlo je samo 0,5% posečeno. Znači, i zakoni su jako striktni i rigorozni, tako da čim se poseče mora odmah i da se pošumi. Zato što su zakoni jako strogi i striktni, sve što se poseče mora odmah da se pošumi, to jest da se zasadi novo drveće. Iako mi svakog proleća već krenuti šumski požari koji su hiljadama kilometara od nas ovdje gdje mi živimo, i da onda to vetar donosi, mi vidim, znači dim nadonosi, vetar ne gubi se nigde, iako se to dešava, Kanada i dalje što kažem, na dobrom putu što se tiče šuma i pošumljenosti. Tako da na trećem mestu država sad koja je na trećem mestu koja ima najviše šuma na svetu. Gde su šume, tu su i gore. Šalim se. Gde su šume, tu su i jezera. Na drugom mestu 20% slatke vode na svetu se nalazi u Kanadi. Što znači da površina jezera u Kanadi je 64% svetskih jezera. Znači sve ostale države, ceo ostali svet sem Kanade, kad se skupi sa jezerima, ima manje nego što ima Kanada. Znači Kanada ima 64% od svetskih jezera drži Kanada. Broj jezera u Kanadi je 879.800 jezera, pa kažu da ide do 2 miliona. Neki ih priznaju kao jezera, neki ne zbog veličine i ostalih stvari koje se računaju da bi neka vodena masa ušla u naziv jezera, ali eto, 879.800 jezera, zasigurno pa i više od toga, tako da na našem drugom mestu su znači kanadska jezera, a prva je u svetu po površini jezera i kažem 20% slatke vode je u Kanadi. I na prvom mestu ćemo pričati o tome šta su Kanađani izumeli ili ti otkrili. Što se tiče sporta, verovali ili ne, i ja sam bila šokirana i to sam saznala na nekom drugom kanalu, nisam ni ja znala i nikad ne bih ni povezala, jer Kanada nije dobra u tom sportu, a to je košarka. Znači, Kanađani su izmislili košarku. Što se tiče lekova, Kanađani su izmislili insulin ili ti, pa da, izmislili, dobro sam rekla. Snowblower, znači ona mašina koja čisti sneg, Blackberry telefon, verovali ili ne, rolere za krečenje su izmislili Kanađani, kese za đubre, da li zaboravljam još nešto, Kikiriki puter i Wonder bra. To je bilo na mom prvom mestu i za pola stvari nisam znala da su izmišljene u Kanadi, pogotovo za košarku nikad ne bih rekla, jer nikad neke rezultate nisu ni imali u košarci. Tako da, eto, to su moji 10 stvari koje sam izabrala o Kanadi da vam govorim. Spremam vam još jednu temu, ako vas zanima isto o Kanadi, isto 10 nekih stvari, reći ću vam koji su isto malo da se zapitate.
A vi ako sam nešto preskočila, zaboravila, pogrešila, pišite u komentarima i delite svoja znanja i iskustva sa mnom. Do nekih novih videa, informativnih, manje informativnih, avanturističkih, ostajte dobro i vidimo se. Ćao!